Znaš kako mi je juče bacalo, Bog te, sve živo kaj sam stavljao mi je bacalo ovoga. Idem staviti onaj dole da piše Sudoper HR, baca mi kao da ne smijem. On je čudno. Ovo nije smeđe. Kaj je ovo za boju, Isuse. Približi skroz da se vidi gore gore. Ali približi. Neki smo kosi, muti se kamera, ali probaj. Isuse, užas je. To ima pigmena smeđe kao. Ali to je više... To nije smeđe. Ne znam kak bi boju boju. Smeđeg vidu. Neko uopće da se vidi. This is a blunt. Hm?